Dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije Između redova. Kako će se energetska kriza u svetu odraziti na ekonomske prilike u Srbiji i svakako kako će se elektroenergetski kolaps države Srbije odraziti na džep prosečnog potrošača? To su neke od tema večerašnje emisije. Gošće u studiju Belami televizije profesor dr. Jadranka Đurović-Todorović, profesorka na Ekonomskom fakultetu u Nišu, izvrsna sagovornica upravo za ekonomiju. Dobro večer, dobrodošli profesorka. Hvala vam puno što ste odazvali poziv u Belami televizije. Bolje vas našli. Da se osvrnemo na Otvoreni Balkan, na projekat Otvoreni Balkan, s obzirom na to da su juče trojica predsjednika potpisali upravo memorandum o ovom projektu. Kako će se to konkretno odraziti na prilike u ove sve tri države? Da li to praktično znači da će granice biti ukinute, slobodan protok robe i sa druge strane, dakle, protok ljudi, radnika? Ja zaista nisam imala priliku da čitam taj sporazum. To je juče, jel' tako, potpisano. Ali ono što sam čula, a i suština jeste da to što ste pomenule, obezbedi se slobodan protok ljudi. Nešto poput Evropske unije, samo da važi za ove tri zemlje. Suština je u tome da mi imamo manjak radne snage, posebno one nekvalifikovane i kvalifikovane radne snage u smislu onih klasičnih zanatskih radničkih zanimanja. Ljudi naši sve manje to rade ovde, a oni koji su dobri idu na zapad jer su tamo zarade mnogostruko veće i naravno njihov primarni cilj je da ostvare što veće zarade. Tako da očekujem da će iz Albanije i iz Makedonije dolaziti, posebno u Beograd. Znači, deo za radnom snagom na taj način će se rešiti, ali neće u celosti, jer opet nisu toliko velike razlike između primanja u Albaniji i Makedoniji s jedne strane i Srbiji s druge strane. Biće pomaka, ali ne u toj meri. Opet ćemo se mi više oslanjati na Tursku, na Indiju ili već Vijetnam ili ne znam koje azijske države. Tako da činjenica je naši ljudi odlaze u ove razvijene zemlje jer sve imaju problema sa natalitetom i posebno sa kvalitetnom radnom snagom. Dakle, iz balkanskih zemalja idu ka tamo, a nas će popunjavati ove druge zemlje koje nađu priliku i više ćemo mi biti na neki način tranzit. Ovde će usavršiti još svoje veštine, boravit će neko vreme i kad im se ukaže prilika ići će dalje. Da li zbog nedostatka radne snage i uvoza radne snage iz inostranstva trpi domaće stanovništvo u smislu visine zarada? Pa činjenica je da to svakako ima uticaja, da nema takvih rešenja u smislu obezbeđenja jeftine radne snage, sigurno bi morala da se povećava cena rada za naše radnike. Ali opet, s druge strane, imate i vrlo lošu strukturu radne snage kod nas, odnosno ljudi biraju poslove. Vi kad pogledate na Niškom zavodu za zapošljavanje, ja ne znam tačnu činjenicu, ali sigurno ima 20.000 nezaposlenih. Ako tražite neko za pomoć u kući ili tako neke poslove, vi nećete naći nikoga, neće niko da radi. Ili ljudi jednostavno treba im puno vremena da shvate da neke škole koje su završili ne mogu da im obezbede da rade sa tom školskom spremom, već će morati da se prekvalifikuju. Da. I u globalu takođe ekonomija Srbije je u minusu zbog nedostatka radne snage. Da? Pa generalno za sada vidim da to funkcioniše. Znači, snalaze se, evo vidimo i iz Vijetnama dolaze radnici, iz Kine dolaze radnici, iz susednih zemalja biće, eto, kad ovo krene da živi. Nismo još uvek u toj meri ugroženi koliko se to priča, jer pogledajte, svuda su zavodi nacionalne službe za zapošljavanje pune nezaposlenih, samo što ljudi biraju posao. Znači, u principu nismo na nivou Nemačke. Ovo pitam zbog toga što od 1. januara 2022. godine bez ikakvih problema možete da uđete na teritoriju Nemačke bez potrebnih kvalifikacija, bez radne dozvole, zato što Nemačkoj trenutno nedostaje 100.000 radnika iz oblasti medicine i još pola miliona radnika
u drugim oblastima i evo gadamo prilog na tu temu. Zapravo Nemačka poziva sve građane Zapadnog Balkana da dođu tamo i da rade. Gadamo prilog. Od 1. januara 2022. godine na snagu stupa novi zakon o zapošljavanju, po kom će svi građani bivše Jugoslavije, čije države nisu članice Evropske unije, moći da se zaposle pod istim uslovima kao i građani iz zemalja Evropske unije. To znači da svi oni koji pronađu odgovarajućeg poslodavca moći da se zaposle pod istim uslovima kao i građani Evropske unije, odnosno bez vize, jer odlazak u ambasadu više neće biti neophodan uslov za dobijanje radne vize. Ovaj zakon se odnosi na sva radna mesta i sve poslove, bez obzira na to da li za posao apliciraju medicinari, građevinci, spremačice, negovatelji ili kvalifikovani majstori. Pronalaženje sigurnih poslova će se i dalje obavljati preko agencija kao i do sada. Ovu informaciju podupire činjenica da Nemačkoj, osim što manjka 100.000 radnika u medicinskoj branši, u ostalim branšama nedostaje i do pola miliona radnika i zbog toga nemačka ekonomija trpi. Evo, videli smo prilog. Profesorka, šta mislite o ovome, o ovom pozivu Nemačke? Pa, oni su gladni, kao što ste naveli podatke, možda im i više od toga treba. Oni gledaju isključivo svoj interes. Jednog trenutka nama je prosto bilo zabranjeno da idemo tamo. I sada kada im trebamo, jel tako? Kad su oni nama trebali, nismo mogli da idemo. A sada kad mi njima trebamo, onda su vrata širom otvorena. Dok ne popune te kvote, pa će opet zategnuti. Ljudi treba posebno, nekako čini mi se, mi srednjih godina, dobro da razmisle pre nego što ostave posao ovde. Jer živjeti u Nemačkoj uopšte nije jednostavno. Tamo vam je stan od 1.000 do 1.500 evra. Ako vi zaradite 2.000 evra, vi, Bog zna, niste u nikakvoj posebnoj poziciji, bolje nego ovde gde imate rešeno stambeno pitanje. Tako da Nemačka i zapadne zemlje isključivo gledaju svoj interes i masovno ljudi odlaze iz ekonomskih razloga da što više zarade. Onog trenutka kada se budu zasitili, kada budu par godina dovoljno zarađivali, onda će se osetiti nezadovoljni jer tamo će uvek biti građani drugog reda. Znači uvek i uvek. To se nikada neće promeniti. Pre nekoliko dana najveća termoelektrana u Srbiji je stala na nekoliko dana. Kako komentarišete taj elektroenergetski kolaps? Pa to je činjenica, ljudska greška, ljudski faktor je zatajio. Čini mi se u svim javnim preduzećima, u svim institucijama ova korona je toliko mnogo zla nanela, izgubila se radna disciplina i mislim da su ljudi koji su bili zaduženi tamo da rade morali da vode računa da li se blato stavlja na trake ili treba da se opere taj ugalj, šta već da se uradi. Ozbiljne, vrlo ozbiljne greške, ogromne štete napravljene, tako da mislim da bi ozbiljno trebalo da se preispita ko je radio i da se utvrdi i lična i odgovornost po hijerarhiji ko je nadležan da to kontroliše. Ja ne mogu da shvatim da je to slučajna greška, jer vi morate, neko mora da prati kakav ugalj ulazi u termoelektranu i ne može svakako đubri i blato da se pušta. Tako da je šteta napravljena u najgorem mogućem trenutku, ako tako mogu da kažem. Evo vidimo, već prilično je hladno. Vidimo Evropa, šta se dešava u Evropi sa energetskom situacijom i vidimo šta znači mešanje politike u ekonomiju. Ovakva energetska kriza uopšte ne bi bila da nije problem, odnosno ogroman pritisak Amerike na Evropu da ne koristi ruski gas, a oni im ne daju njihov gas jer ga prodaju arapskim zemljama gde su cene daleko veće. I u tom smislu oni toliko poslušno izvršavaju te zahteve Amerikanaca da ja više ne mogu da poverujem čiji interes oni brane, svoj ili američki. Tako da i mi generalno svi osjećamo, vidimo kolike su cene drastično skočile. Kažu 10 puta sada veća je cena električne energije. Pa ne znam, za električnu verovatno jeste, ali za gas smo eno videli da jeste tako. I sve to ugrožava sve nas iz prostog razloga. Energenti su vam osnov svake kalkulacije. Ako su oni značajno poskupele, dakle cene inputa se povećale, to znači da će cene svih finalnih proizvoda da idu u nebesa. I eto vam ogromne inflacije. A ko će platiti tu cenu?
opet mi obični ljudi, znači niži ti siromašni i srednji slojevi. Bogataši to neće ni osetiti. Imajući u vidu da smo ogromnu količinu električne energije uvozili po izuzetno visokim cenama, kako će se to, prema vašem mišljenju, odraziti konkretno na ekonomsko stanje u zemlji, odnosno na onog običnog potrošača? Pa za sada, koliko se čuje iz vlade priča, neće doći do poskupljenja električne energije, ali ne smemo da zaboravimo da je ovo predizborna godina, izborna faktički godina, još par meseci, jel tako, do izbora, pa možda eto dotle neće doći do korekcije cene električne struje. Drugo, na sva zvona se zvoni da je u našoj zemlji najniža cena električne struje i u okruženju i u Evropi. Kaže, samo Ukrajina ima nižu. Ali dajte objasnite to običnim gledaocima kada kažemo najniža cena. Najniža cena generalno, znači ako se upoređuje sa cenom drugih zemalja, ali u odnosu na naše plate to nije tako. E, to mi ništa ne upoređujemo u odnosu na naše plate, a proizvođači upoređuju sa cenama na svetskom tržištu. E, kad ih pitate koliko plaćate radnike, to već ne upoređuju sa tim zemljama koje su daleko ispred nas. Tako da, zaista u tom smislu nema logike na takav način vršiti upoređivanje, jer kad bismo mi imali iste parametre koje se tiču primanja, onda bi imalo smisla izjednačavati. Zašto niko ne priča da mi imamo jednu od najskupljih cena goriva, je li tako? Jeste. Iako su nam plate vrlo niske. Ali mi smo svesni da porez na dohodak građana, prihodi od njega su vrlo mali, nisu izdašni. U evropskim zemljama to bude 20-30% ukupnih poreskih prihoda. Kod nas je to ispod 10%. I onda država nadomeštava, popunjava tu rupu tako što jednostavno proizvode koji su označeni kao oni koji izazivaju štete na životnu okolinu i na naše zdravlje, oporezuju dvostruko i putem akciza i putem PDV-a. Tako da su, eto, to je razlog zašto su cene energenata u Srbiji daleko veće u odnosu na one okruženje. Da. Izvesno je poskupljenje električne energije za fizička lica i to najverovatnije nakon izbora, znači nakon aprila meseca. Da li mislite da će biti dvocifrena cifra, više od 10%? Pa ne verujem. Iz prostog razloga to je regulisana cena. Ne postoji tu slobodno tržište i sami znate da su oni monopolisti na tržištu i sasvim je logično da se ponašaju kako god žele, pa je tu opet država da to koliko toliko kontroliše i treba da kontroliše jer mi uvek zaboravljamo i niko iz EPS-a ne ističe da sve što se radi kada je u pitanju infrastruktura u elektroprivredi, znači to se finansira putem javnih zajmova koje plaćamo svi mi kao poreski obveznici. E onda kada ostvare dobitke, onda oni sebi plate čistačicu u elektroprivredi, pretpostavljam veću platu ima od profesora u bilo kojoj srednjoj školi. Zato nemamo mi ni platne razrede. Znači, oni profit zadržavaju za sebe, deo naravno kad se ostvari ide i u budžet, ali najveće koristi imaju oni. Tako da država s pravom treba tu da interveniše i nikako ne bi smela da to bude dvocifrena stopa rasta, jer bi to značajno poguralo cene. Zar nije dovoljno ovo što guraju i nafta i gas, sve što se dešava s energentima, da nam i struja skoči, onda će inflacija tek da se zahukta. Da, i videli smo da oni zaista u tom prethodnom periodu uopšte nisu ulagali na terenu, imajući u vidu da su i mnoga sela ostala bez električne energije, bandere su pale i tako dolazimo do zaključka da je reč o nečemu u šta nije ulagano decenijama unazad. Pa to je kao kada zapustite stan ili kuću kad ne ulažete godinama i onda posle morate vrlo velike radove da izvedete da biste došli na željeni nivo. Tako je i sa našom elektroprivredom. E, kada je u pitanju ekonomska politika Vlade Republike Srbije, ministar finansija Siniša Mali je veoma zadovoljan i nedavno je kazao da će rast, odnosno privredni rast ili rast bruto domaćeg proizvoda biti čak 7,4%. Evo, gledamo prilog pa ćemo onda nastaviti razgovor u studiju.
Ministar financija Siniša Mali izjavio je da će stopa rasta biti 7,4% na osnovu rezultata iz oktobra. On tvrdi da ćemo sa stopom rasta od prošle godine kumulativno biti prvi u Evropi. Precizirao je da će javni dug do kraja 2021. godine pasti na 58% bruto domaćeg proizvoda, te da je zemlja potpuno likvidna i da ispunjava sve svoje obaveze. Naredne 2022. nastavljamo istu politiku koja se oslanja na dva stuba – potrošnju, jer je prosečna zarada u Srbiji oko 600 evra, čime se podiže nivo potrošnje i na ulaganje u infrastrukturu, zašto imamo 486 milijardi dinara u budžetu, a pomoći će rastu bruto domaćem proizvodu kroz građevinarstvo, istakao je ministar financija. Javno sponovo u studiju, znači rast bruto domaćeg proizvoda na kraju 2021. godine 7,4%. Taj privredni rast nama, običnim ljudima, nije nešto previše jasan zbog toga što u praksi vidimo da je bukvalno sve poskupelo, da cene divljaju, uprkos tome što su određene namirnice, cene zapravo određenih namirnica limitirane. Vlada je rekla to više ne može da raste, govorim da kao cenama, ali svi ostali proizvodi su poskupeli. Sa druge strane imamo privredni rast od čak 7,4, iako je ranije rečeno će biti čim se 4,5. Kako vi sad sve ovo komentarišete? Ono što je dobro jeste ova visoka stopa privrednog rasta, ali to je u odnosu na prošlu godinu. A prošle godine smo imali negativnu stopu privrednog rasta od minus 0,9%. A šta znači stopa privrednog rasta? Ako je pozitivna, na primjer, evo 7%, to znači za 7% smo povećali proizvodnju proizvoda i usluga, što je odlična stvar, ali nije dovoljna. Treba to permanentno nekoliko godina da se dešava da bi se osetila blagodet. Zašto inflacija? Evo, prema poslednjim podacima koje je objavila Narodna banka Srbije, stopa inflacije za novembar 2021. u odnosu na 2020. je 7,5%, što je 3% više od onog ciljanog nivoa koje je 3 plus minus 1,5%. Znači, gornja granica po tom ciljanom nivou je 4,5%, a mi imamo 7,5%. E sada tu da ne bismo došli u zabludu, sve je poskupilo mnogo više. Da je samo 7,5%, svi bi bili zadovoljni. Zašto je to tako? Kao mera inflacije koristi se takozvani indeks potrošačkih cena. Znači, to su proizvodi i usluge koje ulaze u korpu i to ukupno ima 643 proizvoda i usluga koje su razvrstane u 12 grupa. Hrana i bezalkoholna pića, 168 proizvoda su tu uključena. Alkoholna pića i duvan, 20 proizvoda. Odeća i obuća, 20. Tu su stan, energija, nameštaj, zdravstvo, transport, komunikacije itd. Ako vi imate na tržištu 50-100 hiljade proizvoda, ja ne znam tačno koliko, ali mnogo ima, a merite promenu cena samo njih 643, logično je da dobijete kompletno iskrivljenu sliku. I na taj način mi imamo informaciju da je stopa inflacije 7,5%, a u stvarnosti se suočavamo sa činjenicom da je mnogo viša. Nama je najavljeno za ove godine, za 2022. godinu, mi koji smo u javnom sektoru, da će biti povećane plate eto za 7,5%, odnosno 8% za lekare i vojsku i policiju. Čini mi se, kada vi to pogledate, imate nominalno povećanje, a realno će biti 0%. Znači, nikakvog povećanja, odnosno kada uzmemo u obzir da su cene mnogo više, onda će naša realna primjena biti čak i smanjena. Tako da mi ništa od toga nismo dobili, a i ne možemo da očekujemo. Kada pominjem inflaciju, nije samo situacija sa Srbijom, to je u čitavom svetu. Zašto? Zato kada je krenulo ovaj problem sa pandemijom, tolike su pare upumpane, znači, i u privredu i u finansijski sektor i davano je stanovništvo, zovemo mi to u ekonomiji novac iz helikoptera, sve to gura tražnju. A vidite, iscenirano je da ne postoji dovoljno broj kontejnera, da ne postoji dovoljan broj kamiona odjednom, pa su te transportne usluge 3 puta povećane i sve to gura cenu svih proizvoda naviše. Znači, s jedne strane imamo troškovnu inflaciju, jer rastu troškovi proizvodnje, a s druge strane imamo inflaciju tražnje jer imamo veliku količinu novca, bez obzira što su cene visoke, tražnje i dalje nadmašuje, tako da cene idu i dalje gore. Ono što se najavljuje sada,
Ove referentne kamatne stope centralnih banaka koje su na istorijskom minimumu, znači 0%, 0,25% kada je kod nas 1% referentna kamatna stopa, najavljuje se da zbog inflacije da će sljedeće godine krenuti postepeno povećanje referentnih stopa. A tržišne kamatne stope bankarske, dakle, vezane su za ovu referentnu koja im je signalna. Ako one rastu, doći će do rasta i ostalih tržišnih kamatnih stopa. Šta to znači da će krediti poskupiti? To znači za običnog čovjeka? To znači da će krediti poskupiti. I svi oni koji imaju kredite po takozvanoj promenljivoj ili varijabilnoj kamatnoj stopi, pošto se krediti kod nas vezuju za Euribor, znači to je kamatna stopa međubankarska na evropskom tržištu, plus određena marža zarada koju ostvaruje banka. Znači kako bude rastao Euribor, znači za toliko će se povećavati i kamatna stopa za kredite koji su već uzeti ili koji se planiraju da se uzmu. Sad, videli smo da je došlo do ukrupnjavanja pojedinih banaka. Da li to treba da nas zabrine? Smo imali jedno vreme preko 40 banaka na našem prostoru. Međutim, ništa dobro nismo vidjeli. To bi trebalo da znači veliki broj banaka, velika konkurencija i mi kao potrošači da imamo što povoljnije kredite. Međutim, ništa od toga nije bilo. Naime, tu postoje 3-4 banke koje dominantno učešće tržišta zauzimaju i one diktiraju uslove. A njima se naravno isplati da se one međusobno dogovore da ne idu previše da dampinguju cene kredita jer zarađuju mnogo više ako su više kamatne stope. Tako da ovo ukrupnjavanje neće ništa, Bog zna, posebno neće ništa dobro doneti, možda samo donese, kažem, posebno uz ovu najavu povećanja referentnih kamatnih stopa, da će dovesti do rasta kamatnih stopa u narednom periodu. U svakom slučaju kamatne stope mora da rastu jer ovo je nenormalno da vi imate novac kao jedan maltene besplatan resurs za banke pogotovo. A pogledajte, ako vi štedite, pitate se pa zašto ja držim novac u banci, kakvu kamatu dobijem. A koliko sad iznosi ta štednja? Ma štednja je na dosta visokom nivou, ja mislim 10 milijardi evra je možda. Nisam gledala taj podatak, ali generalno ne isplati se štedeti. Vi imate inflaciju s jedne strane, a kamatna stopa posebno na štednju u stranoj valuti je minimum minimuma. Znači, tako da faktički taj vaš novac, ako ga čuvate u banci, samo gubi svoju kupovnu moć. Jer ono što ste mogli da kupite za 10.000 evra, prošle godine, naredne, nećete moći. I zbog toga stanogradnja cveta, odnosno građevinarstvo. Tako je. I stanovi se kupuju u kešu. Stalno na tu temu govorim upravo u ovoj emisiji. Prosto je nevjerovatno da ljudi imaju toliko para i da kupuju u kešu stanove od 400-500 hiljada evra. Pa to opet pokazuje koliko u našoj zemlji je zastupljena siva ekonomija. Znači, mnoge transakcije se obavljaju van zvaničnih legalnih tokova. Nikako vi drugačije ne možete da imate toliku ogromnu sumu novca. Možete nešto da uštedite od plate kupujući, ali 400.000 dolara ili milion dolara da plaćate stan u Beogradu na vodi, to je nemoguće. Čekajte, zar ne bi bilo logično onda da porez na imovinu enormno poraste? Govorim da kao o prihodima u budžetu Beograda, o prihodima u budžetu grada Niša. Zato što imamo transakcije. Ljudi kupuju. I imaju transakcije. Te transakcije se... To se evidentira, valjda. To se evidentira. Moralo bi, barem se nadam, da oni kod beležnika zaista zvanično i prenesu te stanove, nepokretnosti na svoje ime. Onda se tu plaća porez na prenos apsolutnih prava. Međutim, tu treba imati u vidu činjenicu da taj porez je jednokratan porez, a posebno povećanje poreza na imovinu ne može da ide mnogo u smislu porasta stopa ili osnovica, premda će sljedeće godine verovatno već vršiti korekciju jer je tržišna vrednost veća. Ali s druge strane, znači, tu država može, kao što sada radi sa
sa automobilima, oni koji su nova gradnja, oni koji su luksuzni, da se oporezuju po višim stopama. Ali vidite, to nije odvojeno, tako da se uzima prosječna neka cena. Ali sad razmišljam, ako neko kupi stan, recimo vrednosti 500.000 evra, pa on baš treba dobar porez na imovinu da plati državi, je li tako? Pa platit će, dosta je porez na prenos, a i trebalo bi da plaća i porez na imovinu u značajnoj meri. E sada tu postoje kod poreza na imovinu problem. Masa toga znači nije zvanično evidentirano. Masa toga, posebno kada su u pitanju privatne kuće, retko ko je prijavio ako ima kuću na 3 sprata 300 kvadrata, nego obično su prijavljivali 100-150 kvadrata. Kad bi se sve to proverilo na terenu, uskladilo sa onim što je u papirima, pa ja očekujem da bi se od 50 do 100%, znači možda bi se duplirali prihodi od poreza na imovinu. Tako. Pomenuli smo rad na crno, konkretno, odnosno poslovanje na crno. Opšte poznata činjenica da kad god imamo neku ekonomsku krizu, onda opadne posao poslodavcima i oni iz tog razloga više rade na crno. Koji je to udeo u bruto domaćem proizvodu konkretno? Da li to iko prati u ovoj zemlji? Ma sigurno je da se prati, ali to je nešto što ne može pouzdano nikad i nigde da se utvrdi. To su sve neke procene, neke percepcije. Tako da za Srbiju nekih 20% se pominje. Ja lično mislim da je mnogo više, baš upravo ovo što kažete. Sve krupne transakcije koje se obavljaju, 50 do 70% se obavljaju u kešu. To pokazuje da su ogroman novac koji je van kanala zvaničnog platnog prometa. Na taj način se izbegava plaćanje poreza. Da me ne bi pogrešno gledaoci, posebno vlasnici privatnih preduzeća, razumeli, ali veliki broj njih plaća poreze i doprinose svojim radnicima na minimalnu zaradu. A s druge strane, kad pogledate, ja jesam da se to koristi, ali u situaciji ako preduzeće posluje sa gubitkom ili je na ivici rentabiliteta, međutim, ako se to preduzeće gradi, ekspanzija je prisutna, povećavaju se kapaciteti, pa tu treba država da kaže, pa čekajte, molim vas, odakle tebi novac da ti sve to radiš, da toliko investiraš, a s druge strane radnike ne plaćaš, odnosno na taj način su oštećeni svi, znači budžet, jer prihodi od poreza na zarade su manji i budžeti lokalnih samouprava. Tu su jako mnogo oštećene organizacije socijalnog osiguranja, penzijski fond, zdravstveno osiguranje i Nacionalna služba za zapošljavanje, jer su prihodi mnogo manji, a radnici su posebno oštećeni. Oni sada to ne vide, ali onog trenutka kada budu ostareli, kada se budu razboleli, kada se penzionišu, pa kad prime minimalnu penziju od 20.000, 15.000, kad ne mogu da plate samo režijske troškove, onda će se pitati šta sam ja to radio i zašto sam dozvolio tako nešto da radim. Ali to se, profesorka, već sada vidi i osjeća na svakom koraku i ponovo se vraćamo na temu migracija, jer imate situaciju da penzioneri imaju znatno i nižu penziju od tih 20.000 dinara i mi možemo videti u niškim autobusima penzionere koji voze autobuse. Zbog čega? Zbog toga što je na tržištu nedostatak upravo tog profila. Svi su otišli u inostranstvo i sada imamo i saobraćajne nesreće koje izazivaju ti malo stariji ljudi. Za volanom se nalaze ljudi od 80 godina. Jer su oni mlađi otišli u inostranstvo zato što su tamo znatno veće plate. A ovde niko ne želi da vozi autobus. Opet tu država mora da bude na potezu. Regulativa je znači tu bitna. Ne može neko da obavlja takav posao gde su u pitanju životi mnogih ljudi, neko ko ima 70 i kusur godina. Koliko god se on dobro osjećao, neke poslove ne možemo dozvoliti da se obavljaju na takav način. A zbog čega zapravo na tržištu nije došlo do povećanja zarada upravo tim ljudima, odnosno povećanje zarada u tim oblastima? Ako imate nedostatak vozača, zbog čega ti poslodavci nisu povećali zarada upravo tim ljudima i onda bi svi želeli da rade upravo tu vrstu posla? Zato što i dalje nalaze zamene, substitute, onog trenutka kad ne budu mogli da nađu zamene. I dalje nalaze penzionere koji će raditi. Naravno, koji će raditi bud zašto da dopune svoje budžete jer već imaju penzija i njihove potrebe nisu toliko velike, te u tom smislu mora to da se menja. Drugo, generalno,
nekako je pohlepa toliko izražena svuda. Znači, ako ja imam privatno preduzeće, najveći deo mora meni da ostane. Pa ja uložem kapital, ali moj kapital ništa ne bi vredeo bez vas koji radite. Da tu ima jedan fair odnos, pa da se i radnicima kaže, evo, knjige su transparentne, sve se evidentira, vidi se koliko smo prodali, šta smo uradili. Pola profita ću zadržati ja, pola ću vama dati. Ili ja ću zadržati 30% jer sam jedan, a vi ste mnogo više i svi vi doprinosite. Da vas nije, ja ništa od toga ne bih imao. Da vidite koliko bi ljudi bili zainteresovani ako znaju 50, 60, 70% od onoga što čisto ostane kad se izmire svi troškovi, da ide njima, onda bi oni kopali, grebali, radili i po 10 i po 15 sati i vlasniku kapitala bi mnogo bolje bilo jer bi više zarađivao i svi bi bili mnogo zadovoljni jer bi ostali u svojoj zemlji, imaju rešeno stambeno pitanje, ali bi mnogo više zarađivali. Jasno. Vi ste pravi ekspert za poresku politiku i evo sada jedne veoma, veoma interesantne teme. Pre dva meseca 136 zemalja potpisao je sporazum o minimalnoj korporativnoj poreskoj stopi od 15%. Gledamo prilog pa ćete objasniti gledocima šta to konkretno znači. Većina svetskih zemalja postigla je istorijski sporazum prema kojem velike kompanije moraju da plaćaju pravedniji udeo u porezu. Čak 136 zemalja složilo se da uvede korporativnu poresku stopu od najmanje 15% kao i pravedniji sistem oporezivanja dobiti tamo gde je stečena. Sporazum je usledio zbog zabrinutosti da multinacionalne kompanije preusmeravaju dobit kroz jurisdikcije sa nižim porezom kako bi smanjile troškove. A opet kritičari tvrde da je stopa od 15% suviše niska i da će firme naći načina da izvrdaju pravila. Britanski ministar financija Rishi Sunak izjavio da će sporazum unaprediti globalni poreski sistem za savremeno doba. Sada imamo jasan put do pravednijeg poreskog sistema u kojem veliki globalni igrači plaćaju pravični udeo tamo gde posluju, rekao je on. Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj, međuvladina organizacija, vodila je pregovore o minimalnoj poreskoj stopi čitavu proteklu deceniju. Ona je saopštila da bi sporazum mogao da donese dodatnih 150 milijardi dolara u porezu godišnje, dajući podstrek privredama dok se oporavljaju od COVID-19. Evo, profesorka, videli smo ovaj prilog. Da nam sad malo to objasnite, koliko mi zapravo imamo poreskih rajeva? Kako se zapravo isplati jednoj državi da određenim korporativnim kompanijama daje, recimo, nultu stopu poreza? I šta konkretno znači ovaj sporazum u praksi? Inicijatori ovog sporazuma su upravo najmoćnije ekonomije. One koje su i stvorile poreske rajeve. Znači, nije ih Srbija i Jugoslavija stvarala, nego su to činile ove najrazvijenije zemlje. Zašto? U tom trenutku im je pogodovalo jer oni koji su na vlasti, oni su u sprezi sa kapitalom ili su to bila obećanja, znači izborna ili lobi radi za njih. Oni su napravili poreske rajeve i to što ste rekli, offshore kompaniju otvorite u zemlji poreskom raju, to su one minijaturne zemljice, premda se kaže da je prva offshore zemlja, odnosno zemlja poreski raj, Švajcarska. Šta je bitno za poreski raj? Da imate nisku poresku stopu, da imate netransparentne propise i da imate netransparentnu evidenciju. Šta to znači? Ako vas ja iz Srbije pozovem i kažem molim vas dajte mi informaciju o tome i tome, oni će reći znate šta, mi ne možemo da vam dajemo te informacije. Da li Švajcarska daje nekom informacije o vlasnicima računa i koliko novca imaju na računima? Ne, zato su oni prošli bez svih ovih ratova. Dakle, te zapadne zemlje, odnosno najbogatiji ljudi su stvorile offshore kompanije. Zašto su ih stvorili? Pa vi ako nećete potrošiti, evo na primjer u top 10 zemalja poreskih rajeva nalazi se Luksemburg, pa između ostalog tu i London kao grad. Finansijski centri, koje koristi oni imaju? Kirije koje plaćaju tamo su nenormalne, je li tako? Znači, vlasnici koji su Luksemburžani ostvaruju nenormalne velike prihode, plaćaju na te prihode od zakupnine državi porez. Skoro sam radila jednu analizu o akcizama. Najveće prihode od akciza na tompuze
prikupi se u Luksemburgu 75% prihoda od akciza od duvana se na osnovu toga prikupi. Najkvalitetnije cigarete koje su opet nenormalno skupo, zamislite kolika je tu akciza. Razumete li? Pa je tu PDV. Tako da oni na druge načine, kroz luksuznu potrošnju, oni obezbede mnogo veće prihode. Za svoje stanovništvo obezbede poslove koji su strahovito dobro plaćeni. Monako je također jedna od tih zemalja. Vi imate posao u Monaku da uzmete povremeno ili svakodnevno da idete u stanove i da palite svetla, da se vidi ovi koji gledaju da možda opljačko i tako dalje, da je taj možda neko tu, ako je već upaljeno svetlo, pa neće kidisati na takav stan. Tako da je sve ovo jedna velika igra zapada i oni su vidjeli da mnogo gube. Jer prihodi od poreza na dobit preduzeća u svim zemljama nisu na zadovoljavajućem nivou, baš zbog ovih transakcija i bežanja u zemljama koje zovemo poreski rajevi. I zato su sada rekli minimalna poreska stopa biće 15%. Može da bude veća, ali od toga ne bi smela da bude niža. Ali da li među tih 136 zemalja su i ove države, i Švajcarska i Monako? Pa verovatno, ja ne znam, nisam gledala listu koje su sve zemlje potpisale. Ali ako ove najjače zemlje žele da reše problem poreskih rajeva, ja vam garantujem to mogu za jedan dan da učine. Možda je ovo samo bacanje prašine u oči nama, običnim ljudima, da kažemo pa dobro, nešto se čini. U suštini se ne čini mnogo i ovakav poreski sistem kakav postoji u svetu, generalno ništa ne valja. I tek će se dešavati promene i to krupne promene. Znate, jedno društvo se razvija dok dekadencija ne dostigne maksimum. Vidimo šta se sve dešava. Dekadencija među najbogatijima je na neopisivom nivou. Vidimo koliko ima nejednakosti u svetu, u svakom pogledu. Vidimo koliko su neki eksploatisani opet neverovatno, a drugi imaju na stotine milijardi evra. To su cifre koje mi ne možemo da zamislimo. Ako je, na primjer, društveni bruto proizvod Srbije 50-ak milijardi, vi zamislite pojedinca koji ima 10 puta veće bogatstvo od svega što se proizvede za godinu dana na teritoriji jedne zemlje kakva je Srbija. Znači, to je nešto što mi ne možemo da zamislimo, a sve to je moguće zato što ne valja poreski sistem. Eto, oni znači naprave to, izbegavaju, onda su oni nenormalno bogate. Da li ja mogu da izbjegnem da plaćam porez? Pa ne mogu. Ja to što primam na fakultetu, sve je oporezovano. Znači, ako napišem knjigu, ja moram da platim porez na prihod od autorskih prava, moram da platim porez na imovinu ako imam na svoje ime kuću ili stan i tome slično. Da li su kompanije bogatih državljana Srbije registrovane upravo u ovim zemljama? Pa kao što čujemo, ima ovi naši koji su bogati. Znači, jedno vreme je glavno stecište naših bilo na Kipru, ali to se menja iz godine u godinu, ko ponudi više. Znači, tu je seljenje kapitala vrlo prisutno jer njih interesuje samo što više da uštede na porezima. Mnogo vam hvala na učešću u večerašnjoj emisiji. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Između redova. Gošća je bila profesor dr. Jadranka Đurović-Todorović, profesorka na Ekonomskom fakultetu u Nišu. Ostanite i dalje uz program Belimi televizije.